Kude si me tu tome, koje работиш? Moram malo da se smeješ. Što se smeješ? Pa ti znaš da si ja uvijek smijem, godinama unazad da si smijem. Kad ti mene kad kude si, bre ti? Kako to tako smesno govoriš? Kude si? Kako misliš to smešno priča? Trebamo valjda me pitat gde si. To je kod nas dole, mi sa juga koji smo, to je naš dijalekt, znaš, tako je pričao moj deda i moja baba i tatka i majka, tako pričamo svi dole. Da, to je znaš ko je kriv za to? Koji? Znaš ovoga Karadžića. Radovan Karadžić. Ne bre Radovana Karadžića, Vuk... Vuk Drašković, znam, onaj s bradom. Ne bre taj bre, ne Vuk Drašković, nego Vuk... Vuk i tri prasta. Kako izgleda taj, kako izgleda? Pa brkati bre ima ga. Znam onaj što je igru u Gospodari prstenova. Ne bre koji bre Gospodari prstenova. Ja, onaj što je napisao Cicanku i Buka. Taj. Znam. Cicanku što je pisao, Vuk Karadžić, Vuk Stefanović. Ja ga znam, da. On je za to kriv. Viš ti, on kad je pošao da beleži po Srbiju ko će kako da govori, on je stigao do Niš. U Niš stigao. I u Niš mu se upletu brkovi u lanac od bicikla, on padne i slomi nogu. Ne prisaj. I kad je čuo da će u hirurgiju u Niš da mu seče nogu, on je nas u Leskovac zajeba načisto. Jo, pa da, on je kao isaj na neku nogu drvenu. Kao roller, ono, znam. I tako smo mi ostali, što se kaže, svoj na mome. A sad je on recimo stigao dole, kod vas u Vlasovnice, recimo od Kazem Kosnice, negde tamo, kad je krenuo na dole, i vi ga privatite i da vas recimo nusio da priča, šta bi bilo onda? I recimo da, ne da je isto biciklom, nego da se rodio recimo dole. Da se nije rodio vamo da su i crsavi, nego recimo vamo dole kod vas da se rodio, šta bi onda bilo? Da se Vuk Karadžić rodio kod nas dole, ja bi ti sad bio lektor na RTS. To bi bilo strano. Na kancelariji bi pisalo spremom đaci iz Srpske. I tuta. Ja ispod tebe kao pomatam ti. Di tuta, naravno tuta i... Da. Nema sreće. Znači će ceo život ima ako da balje gas. Mogo će bude taj konektor. Pa da, nema veze. Ja ću se učiniti da pričam da se nije blam i sram.